vojvođanskoj likovnoj sceni Andrej Tišma prisutan je još od početka 70. godina. Osnova svih njegovih dosadašnjih radova jeste fotografija. U poslednjem ciklusu nazvanom U mojoj sobi Tišma predstavlja seriju dokumentarnih digitalnih printova posvećenih njegovom privatnom prostoru, sobi gde radi, spava, čita i boravi, ali i gde prima odjeke svetskih događanja putem interneta, časopisa, novina. U sferi privatnog života neizbežno dolazi do ukrštanja intimnih detalja svakodnevice sa zbivanjima na svetskom planu. Ove fotografije su vizualni odraz toga stanja. Kao što kompjuterski ekran ima više ekrana, odnosno prozora, tako i ove slike imaju, znači, više dimenzija, više prostora, više prozora. U svet jedno je prozor u moju intimu, ono najbližu okolinu, koju maltene niko ne vidi osim mojih ukućana. I druga stvarnost je ta koja nam dolazi preko sredstava informisanja, interneta, televizije, časopisa, koja takođe ulazi u naš privatni život, hteli mi to ili ne, i utiče na naše raspoloženja, na našu, pa čak i neki ritam života. Setimo se zbivanja nedavnih u Indoneziji, tsunamija, koji takođe ima odraza na moje radove i na našu privatnost. Uopšte čovek shvata koliko je mali u odnosu na prirodu, koliko je ugrožen. Onda ovi ratovi, Irak, ne znam, Palestina. Dobro, ima tu i ovako glamuroznih scena sa dodela Oskara, Sofija Loren i tako. Znači, sve to što ulazi u naš život i što utiče na neke naše stavove, i mislim da je to pravi odraz stvarnosti. Ja sam uzimao slike sa Associated Pressa, Reutersa, dakle agencijske snimke koji su se dešavali istovremeno sa mojim snimanjem detalja sobe. Dakle, kada je soba snimljena, tog momenta je to bilo u svetu vest broj 1 i upravo ta paralela, taj paralelizam zbivanja je ono što sam ja hteo da zabeležim ovim radovima. Bilo gde na planeti se nalazimo, istovremeno pratimo ista zbivanja, ne znam, eksplozija automobila u Iraku, automobila bombe ili žrtve poplave u Indoneziji, znači svi to gledamo i to nas povezuje, to nas na neki način, to ne znam, ne da nam da spavamo ili nas uznemirava ili ne možemo da ručamo ili šta je znam, znači svi mi imamo zajedničke neke doživljaje i upravo to je to univerzalno, a s drugi imam to privatno koje opet govori o ambijentu u kome ja živim, o nekim detaljima, opet potpuno individualnim, dakle to nigde nije viđeno. To što u mojoj sobi, samo u mojoj sobi i nigde više na svetu. I sad je interesantno, sad ja nakon ove izložbe u mojoj sobi gledam isto te moje cipele koje sam snimio, isto stoje na istom mestu. Ja gledam na monitor interneta, one su na internetu. Čitav svet sad gleda te moje cipele, koje su do pre neki dan bile samo moje i samo sam ih ja gledao tako. U mojoj sobi sad ih iz tog ugla čitav svet gleda i sad ulaze u neku čak i istoriju i umetnosti i civilizacije. I to je taj fenomen interneta koji nas sve povezuje i čini nas ravnopravnim bilo gde da živimo i omogućava da u stvari diskutujemo, vodimo rasprave o nekim bitnim stvarima na globalnom planu i eto, ovo je moj doprinos tome. Posmatrajući Tišmine umetnute fotografije svetskih događanja koje uglavnom predstavljaju ratove i katastrofe, nameće se pitanje da li u odabiru istih postojala selekcija ili je zaista to potpuno realna slika vremena u kome živimo. Svakog dana, recimo, ja pratim taj Associated Press servis, daje 100 snimaka tokom dana. Znači, oni se stalno dodaju nove, svaki sat ima 10-ak novih. I onda ja, naravno, kad sam snimao to u mojoj sobi, onda sam
otišao na taj sajt njihov i ono što je najatraktivnije, što je najšokantnije, to sam skidao. Dakle, nisam, šta ja znam, bilo je tamo, ne znam, princ se venčava ili, dobro i to je zanimljivo, ali šta je za neka fudbalska utakmica ili, ne znam, poseta Georgea Busha. Mislim, to je onako protokolarno i nije ništa uzbudljivo, mislim, to smo već i viđali. Ali ove stvari su zaista bile uzbudljive. U stvari, ovo što je mene uzbuđivalo, ja sam to ubacivao i o čemu se najviše pisalo, o čemu je brujala, mediji su brujali o tome i jednostavno to se samo nametnulo, nisam ja ni birao toliko. Ja sam inače do sada na mojim tim internet radovima uvek vrlo angažovano se postavljao i u stvari najčešće sam koristio te fotografije iz medija. I upravo u kontrast, recimo, erotiku, pornografiju i militarizam, oružje. Znači, krajnje suprotnosti koje kad se stave zajedno, u stvari se poništavaju na neki način i shvati se koliko je sve to neka uzaludnost i, dakle, vodi nas u neke opet stramputice i s druge strane to su neka iskušenja u koje mi svi padamo da držimo nečiju stranu, da se ne znam, oko tih ratova, onda mislim u sve mi hoćemo da se mešamo, imamo svoje mišljenje i onda kad se sve to stavi na jednu gomilu vidi se da u stvari je to sve toliko relativno i toliko je tu lažnih i informacija i vrednosti i svega zajedno, tako da čovjek mora biti vrlo oprezan kada stupa u taj svet informacija i medija. Ukoliko slučajnosti postoje, ovu izložbu prati jedna interesantna priča. Ja sam, naime, pre 25 godina živeo u prostoru galerije Zlatno oko, bio sam podstanar, negde 80. tu 79. sam došao i tu sam radio slike, na zidovima su bili moji radovi tada, tu sam neke knjige pisao i tako i negde 84. sam već se odselio. Sticajem okolnosti, stan je bio prodat, ja sam morao da se iselim i eto sad, ja sam počeo ovu seriju radova da radim u mojoj sobi koja se zove, pre nego što mi je ponuđena ova galerija za izložbu i sticajem okolnosti, eto, urednik galerije me pozvao da ovde to izložim i koincidencija je fantastična. Ja sad u stvari zaista izlažem moju sobu u mojoj nekadašnjoj sobi, ali ja se ovde još uvek osjećam kao kod kuće i posle 25 godina i zaista i to je jedna vrsta uzbuđenja. Pozvali smo stare prijatelje koji su tu dolazili u posetu kod nas, neku decu koja su sada već odrasla i tako dalje. To je jako zanimljivo. Opet neka, to mešanje života i sudbine i dokumenta, svetskih zbivanja, privatnih, umetnosti i svega toga. Dakle, vrlo jedan zanimljiv amalgam koji postiče i na dalji rad i na dalje razmišljanje.